Razgovaramo sa Stevanom Jelovcem. Jesi li se navikao na ove redovne pozive za reprezentaciju? Pa da, sigurno. Mislim da je svakog igrača čast da dođe i da igra za reprezentaciju, pogotovo bolje nego da ostane u klubu da trenira i to. Igramo veoma bitnu utakmicu sad u petak u Izraelu, koja može mnogo toga da nam reši. Nadam se da ćemo se spremiti, imamo koliko toliko dovoljno vremena, par novih igrača i probat ćemo da odigramo dobro i da pobedimo tu utakmicu. Kad si već to pomenuo, treninzi i to, koliko je to sada različito s obzirom da se igra u sred sezone, obično su košarkaška takmičenja, leti i onda idu cele pripreme i sve to, a sada ste u sred sezone i sale, pretpostavljam, pokušava pre svega malo da vas fizički rastereti, da budete maksimalno fizički spremni za te utakmice. Pa sigurno da nema tu šta sad nešto novo, znači svi znamo da igramo manje više košarku, igramo nešto najprostije što manje više sve ekipe igraju i to je to, tako je bilo u svakom prozoru. Za igrače mislim da je za svakog igrača manje više mnogo lakše da igra utakmice nego da nedelju ili dve dana trenira, tako da što se toga tiče, ja sam uvek tu i uvek zadovoljan i uvek spreman da igram za reprezentaciju, tako da mislim da je to za svakog igrača, ne samo za mene i ništa, spremni smo i idemo tamo u petak da dobijemo to. Srbija nije u najjačem sastavu, ali nije ni Izrael i ovaj sastav Srbije je ipak kvalitetniji od domaćina. Imate ulogu favorita, a oni imaju punu halu iza sebe. Pa sigurno da, nismo u najjačem sastavu, za drugu utakmicu će nam se priključiti tu par igrača. Pogotovo na toj poziciji 1 koja dosta toga znači u košarci, ali ti momci su već igrali, znaju šta je reprezentacija, znaju koliko je ovo važno i za svakog od njih i za celu ekipu i mislim da svi znaju šta treba da rade i to je to. Probat ćemo da se skoncentrišemo za ovo kratko vreme i da odradimo šta je do nas. Ima li možda nekog straha, bilo bi zaista nepojmljivo da se Srbija ne plasira na svetsko prvenstvo u košarci? Da, pa nema straha, ali sigurno da ima neke pozitivne treme i na treninzima i sve, pošto ulog nije mali. I mislim da svi su svesni šta je do nas, treba se spremimo, svi smo fizički manje više zdravi i to u kondiciji, tako da malo straha ima, ali normalno je, mislim da je to pozitivna neka trema i to se čim se izađe na teren zaboravi. Kako je u Bambergu? Pa dobro, utakmice, trenzi, tako što se tiče ovako života, jako je mali grad i to, nema mnogo stvari da se radi, tako da, ok, zadovoljan sam što se tiče kluba, je fenomenalan, organizacija i sve, sad idem korektno, dosta dobro, malo se još upoznajemo i to, imamo dosta novih igrača, ali iz povrede izašli, tako da mislim da će biti dobro. Koliko se promenilo to u Bambergu, pošto su se okrenuli sada FIBA? To je jedan zanimljiv kurs koji ne praktikuju ovi veći timovi, s obzirom da su godinama igrali Euroligu. Kako to izgleda u Bambergu? Pa da vam kažem, stvarno ne znam. Oni su odlučili za tu situaciju, znači da se igra ta Liga šampiona koja je dosta kvalitetna, koja stvarno nismo znali da ima toliko kvalitetnih ekipa. Znali smo da su kvalitetne, ali jednostavno kad se izađe na teren, mi smo mislili sad, eto, realno kvalitetni smo pa ćemo pobediti, ali nije tako. Tako da, ugovor, ja mislim, na 5 godina sa tom Ligom šampiona, nije naše mnogo da komentarišemo, naše da igramo, tako da, ja sam zadovoljan što se tiče svega tamo i ništa naše da nastavimo da radimo i da treniramo i to je to. Hvala i srećno Izraelu. Hvala vama. Hvala.